Mislim da sad snimam. A je, piše rec, to je. Čekaj, šta si rekao to šta... Taj nepovratni ležak. Jel, to ovo šuška? Ne da šuška, nego on, zato ti se... Neš. Zato krene nazad, kad ideš polako, onda neće, ali viš... Na udar? Ne uvati. Da ne uvati, zato ti prokliže, zato se to zna dogoditi. Nema cilja, alat pogledajno. A što mi je nema kupila? Čekaj, jel vidiš da ćemo šta otvori, još svitla ili... Daj mi još svitla. Jel šta bolje ćemo otvoriti tamo ono... A ne, sad, vidiš ti. Bolje vidiš nego ja. Viš, ja nemam to živaca za to. Ja niti vidim, niti ima živaca. Ja bi poludio to. Ja bi to sad meni tako bi sve to bateća. Može, pa ćemo sad to. Ako su svi popili, makniti. Je li ima soli tu šta ili ne? Ne vidi se ništa. A ne bi trebalo biti isto loše, ili tako? Sad bi trebala jedna tu ona Stradik koja C14 ili ovako nešto, ona C14 ili... C14, ne? Ona Shimanova. Vidio sam dosta nju Japanci, vidio sam da oni nju Dobro, kad ti ne triba očale, čovjek, tako ja dok nisam počeo nositi očale, sve je bilo dobro. Kad sam je stavio, doviđenja. Više bez njih ništa ne vidi.